Ovo mogu da nazovem vode me kučići u šetnju. Daš moje džukele? Daš moje džukele? Malo se u kući spavaju. Celo noć su skitale. Ajmo džukele, ajmo. Tam mirišemo, tu sad svašta miriši, a? Gare, gare. Toplo je. Jako duva vetar. Mislila sam da će mi biti hladno. Sam obukla samo prsluk. Mislila sam kao da li jaknu ili džemper. Neki debeli ispod. Ovo ljubičica, ljubičica. Poješću. Kažu, ako pojedeš prvu ljubičicu, bit ćeš zdrav. Sad ćemo da vidimo da li to deluje. I jedem prvu ljubičicu. Znači, ljubičice su jestive, zdrave su. Znači, čaj za pluća, u sirće, u rakiju, ulje, mast, kreme. Znači, za reumu, za bolove. Ja ću ove godine da pravim liker od ljubičice, to sam rešila. A inače kuvam čaj od ljubičice redovno. Eto tako. I evo je. Evo ga. Kukurek. Kukurek. Nemam kondicije jer me kičma zezala i skoro 2 meseca i više u stvari sam provela u ležećem položaju. No da nije baš tako, ja ne mogu dugo da ležim, pa zato svaki put izvezne bude mi bolje. Ja odmah trč, radi, kopaj, donosi zemlju i šume. Tako da sama sam kriva. Eto, pozdrav, pozdrav!